ja se još nisam stvorio, već sam mrtav. Ja sam na 3 put ubio. Pa ja sam ubio 2, 1 put. Latencija. Ne, nije. Zidu je kuzak pravi. Sad sam ga snimio. Johnny. Nije, pa kao bude pokaži. Jesam, jesam. Mislim da će se na konci, ali vidjet ćemo. Ne, ne. Thank you.
Pa i meni ti spavljaju se metar lijev, metar desno. Ajmo, stopo. Snimio sam. Ma ne, da je njemu pašao na ping, znaš, ne znam.